Subotičani koji su želeli da gledaju filmove u najnovijoj tehnologiji do sada su putovali do Novog Sada ili Segedina. Od sutra 3D projekcije najnovijih svetskih hitova biće organizovane u bioskopu Eurocinema na Otvorenom univerzitetu. Subotičani sa kojima smo razgovarali kažu da više neće morati da putuju u druge gradove da bi išli u bioskop. Dobro, još nisam bio u 3D bioskopu, samo preko televizora sam gledao, znači fantastično je. Bilo bi okej, mislim da bi bilo super, barem ovdje u Subotici. Da ima. Pa to je interesantno, znači kako za nas mlade, tako i za gledalce, mlađe populacije, zato što ipak može virtualno da doživi nešto, da se uživi, ajde da kažemo, u te junake i kroz njih da ispriča neku priču sebi, eventualno da samim tim prisustvuje nekim delom u toj projekciji. U Subotici ne postoji alternativa za izlazak u bioskop. Ljudi su išli u Novi Sad ili u Segedin, sad će možda ostati u Subotici i ići će češće u bioskope. Zahvaljujući finansijskoj podršci Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i obrazovanje, obezbeđen je najnoviji 3D projektor. Publika će na ulazu u bioskop dobijeti 3D naočare koje će po završetku filma vraćati domaćinu bioskopa. Kako bi posetioci bioskopa uživali u kompletnom ugođaju, renovirana je i bioskopska sala, razmeštaj stolica sada odgovara 3D tehnici, a sam prostor je zvučno i termički izolovan. 3D projekcije pratit će i najsavremeniji zvuk. Radi se o JBL zvučnom sistemu koji je u 5.1 surround Dolby tehnici, tako da što se tiče prikazivački praktično nema šta više trenutno u svetu da se doda što se tiče kvaliteta. Pored toga mi smo se potrudili da nekako tu salu malo izmenimo, tako da smo promenili razmeštaj sedišta, pošto je sama sala bila namenjena arhitektonski za amfiteatar i bila je u jednom drugom obliku. Sada smo razmeštaj stolice napravili drugačije da odgovore i 3D tehnici, ujedno i da to prikazivanje filmova bude što kvalitetnije. Promotivna cena karte tokom decembra iznosit će 300, a od januara 350 dinara. Karte će moći da se kupuju sat vremena pre projekcije na biletarnici, odnosno portirnici Otvorenog univerziteta, a budući da će biti ograničen broj posetilaca bioskopa na 150 po projekciji, bit će moguća i rezervacija karata od 8 do 19 časova na broj 554-600. Eurocinema će zadržati evropsko opredeljenje i dalje će prikazivati evropsku kinematografiju, ali će prikazivati i najnovije filmske hitove. Od sutra do 11. decembra na repertoaru će biti od 17 časova animirani film Turbo 3D, a od 19.21 čas Thor Mračni svet.